kako smo ditro spantiću? Vidim, mnogo nam je bolje. A kladim se da možete da ustanete. A mogu da ustanem, što da ne mogu da ajde prvo. A vi lepo idite, samo idite, ništa ne brinite. Kuda da idem? Pa kući, mili moj, stabilizovali smo se. Idite kući, pa onda na posao. Bez brige, mili moj, palite, ne smete da pušite, da pijete. A kako vi možete da budete mlađi referent u 56. Koja je to nadprirodna pojava? Evo, počinje jutarnja šizofrenija. Ako si ti mlađi referent, kako vam izgledaju oni stariji? Telefon ili nezmjenično struju. A kad dođeš u kuću opet, doćeš da nas podaviš za dve banke. 7:15. Opet sam zakasnio. Izvešte da pišete spisaću. A ne šivaću mašinu. To majku ti košta, pesu. Druži direktore, kako mogu da ispunim normu i zaradim svoj viši lični dohodak? Gde mi je plata? Na kraju. A gde ostane? Pa kud mi se, ženo, dede, moj lični dohodak? Imate, druže, sve zapisano. Svi odbici su na traci. Da se smiri, ne mogu da se smiri. Pa ne možda se smirite, izađite van! Pa vi ćete napolje. Secike se, mangupi, našli ste danas da mi sečete stroju! Pa opet si zabrljo! Pa ne možete da se skrasite u sobstvenoj koži, koža vam tesna. Pa, nažalost, iz te tesne kože pobeći se ne može. Sada ne možda mi sečete ono u spas! Pa ti tako diktiraš, a? Pa danas smo šveću na šupu iz materiju. Jesi li ti otpušten iz bolnice ili iz ludnice? Evo vam pare za vaše mašine! Za vaše televizore! Za vaše Honda! Divlji čovjek.